že sa tým nejaký 3-4 sa skúpili brané, dá sa praví aj na sa deti igrajú, že sa praví, čo sa, kde sa si igrajú ovde na ulice cez gazeneku. Ľudí po tí 3-4 sa tráže, kanál da sa praví, a taj kanál 30 godine sa praví ovo nás, znáte sigurno. Da. A vy tu stanujete? Tu sa ja dozvijem, da preko puta. Dobro. Gospodine, dobro jutro i vama. Malo pre bila veća grupa tu, vaših ljudi. Pa, u čemu je problem? Problem je bio što smo se mi okupili i tražili smo da sve bude transparentno. Da se znaje ko je ko pravi, ko narod hoće, ko neće. Obećava se nešto, niko ništa ne zna. A gde vam je predsednik mesne zajednice? Pa ovde si. A? I mi smo tražili da se sazove sastanak. Sastanak nije održan, čovek kaže sakupite potpisi pa ću da razgovaram s vas. Mi smo sakupili potpisi, čovek nije teo da dođe, sad je došao. Predsednik mesne zajednice? Da, sad je došao, došao je tu. Došao. A gde je on sad? Nema potpis. I rekao je da će da nam da sve transparentno. Kad bude sastanak. Dobro, oni su počeli rade, a vi ste tražili još nešto drugo. Pa on je tamo nama rekao da će svašta nešto da bude sastanak, da treba da to ne treba da. Ali kad bude sastanak da vidimo ko šta je obećao, ko šta je rekao, pa onda da se dogovori. Gospodin, vi ste nešto drugačije u odnosu na vas. Šta vi kažete? Ja kažem prave, ne znam, prave deće igralište. A ima tu ljudi i traže da se kopa kanal. U redu je i taj kanal. Ali taj kanal 30 godine se kopa u ovom nas. Pa ba. Znači, to treba država da, to su velika sredstva, ovo su sitne sredstva. Da, deće igralište. Tu se deca se kopa. Sitna grupa, to treba da bude javno. Pa, javno, ja znam da je postojao javno. Sastanak, ja sam bio na taj sastanak. Je bilo na sastanku? Da, bio sam sastanak mesne zajednice, tu na onom igralištu je bio mesto. Bio je njegov brat, bio sam ja. Dobro, mi smo tražili da bude ponovo sastanak. Pa neka bude, ja nikad... Vidiš se malo bliže, da se... Sve se saberemo, pa će da vidimo. Dečko, dođi ti. To ne treba da zaustavi narodi deci igralištu, to je sitna para, a deca nam se igraju, unučići nam se igraju po ulice. I sad čekat ćemo da se desi kao ono u cigansku malovlje. A od kad ste tražili? U romsko naselje da zgaze neko dete, pa ćemo onda da pravimo. A od kad ste tražili igralište? Molim? Od kad ste tražili igralište? Pa na tom sastanku je rečeno, ja ne znam više. Kad je bio samo... taj sastanak? Pa bio ima 3 mjeseca. Ili četvrta? Pred Slavu. Da, to je bilo još proletos. Proletos, da. E, a mi smo tražili sastanak pre, ne znam, 2-3 dana. Kada beš? Dečko, dođe ovo. Da pođete da se napiše peticija, ali gledaj, za taj... Trebao je da napišemo svi, a hoćemo kanal. Da predsednik mesne zajednice ali... dođe kad je obećao da će da dođe. E, to je, ne znam. I da stane pred narod i da kaže, ljudi, ja sam nameran ovo, može li ono. U redu je to, Frane, u redu. Ja kažem, znači da taj kanal da se pravi, to treba svi da potpišemo. Da se pravi taj kanal i da tražimo od opštine. Pa šta je prioritet? Pa, kanalat jeste prioritet, a on 30 godine, on je 30 godine prioritet. I on je velika sredstva, to treba država da uloži sredstva da se napravi. Da se odvede ona voda gde poplavlja Rogoz, da se odvede u Jeste prijatelj, ali tebi ne poplavlja tu, a tamo ima 300 čoveka koji plivaju u vodu. Dobro, ali mi kad su pravili deći igrovište gore, nisu se pobunili da traže kanal, nego si napravili ljudi deći igrovište. Pa za to što niko ništa ne zna. Mi uglavnom samo tražimo da se transparentno radi sve što se radi. Znači, ništa nas ne interesuje koje je prioritet, ali da bude transparentno, da znamo imamo li negde obaveštenje da šta se ovde radi. Evo, gledajte, imamo li tablu, možda su javni radovi, možda radi i privatnik, možda bilo ko, ali mi nemamo obaveštenje kao građani, prošli smo, imamo li negde obaveštenje šta se radi. Jutro smo došli, pitamo šta radite, to radi opština. Ne znamo šta radi opština. Bio neko možemo li da dobijemo neki papir, neku tablu, nešto, ne može šta se radi. Osobno da obavezi. To je rečeno na sastanak. Pa dobro, ali, aj sad ja moram pitam, je li bio neki zbor, je bio neki sastanak za ovo? Pre 8 mjeseci. Kad? Ne znam tada.
aprila, juna, jula, kad je bio sastanak, i dogovoreno da se napravi proslava mjesne zajednice, tu ona je pravljena, za Vidovdan, i da se posle proslave napravi dečje igralište tu, i da se prostorije mjesne zajednice, da budu neki kontejner, ja mislim da je mjesna zajednica dobila. To koliko sam ja upoznat, ne držite mene za reći toliko.